Vlada, molim vas, recite mi šta je sve ovde urađeno. Vidimo da imamo puno noviteta, pa evo da predstavite za naše čitaoce. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u ovo naše zdanje. Nemamo još radno ime, možda će biti Akademija Popović, možda ćemo je neko drugačije zvati. Ovde je, da kažem, neka teniska priča ili teniski san zamišljen u vidu četiri otvorena, dva pokrivena terena i jedne klupske zgrade. Sada smo u, da kažem, ulaznom delu klupske zgrade. Ja ću malo i da snimim dok sjećamo. Koja u sredini ima i liftovski, da kažem, prostor. Jednog dana će tu biti, naravno, i lift. I odatle se ulazi u prizemlje gde su klupske prostorije, odnosno tu smo zamislili jedan prijemni put. Evo, gde ja sad stojim, zatim jedan ofis, preko puta ovog jednog punta i ofisa bi bila jedan showroom, sportska radnja, naravno specifična samo za tenis. Zatim bi prošli dalje hodnikom do jednog raskršća, gde je ovo desno na ovu halu, ulaz u novu halu. Ovde je sočionica, ne? Tako je, i ovde imamo ulaz u staru halu. Ove prostorije koje smo sada malo snimili su tri svlačionice, koje imaju sa sobom naravno i mokri i suvi deo, kao i svaka ima u sebi toalet. Naravno, imaće svlačionice. Da, evo i ove svlačionice malo da... Aha, dobro. A ovo je ovde jedan mali trim kabinet, gde će biti neka fizikalna terapija. Kažem, nema veliku kvadraturu, ali za trim kabinet je dovoljno. Ko u slopu sebi ima jednu odvojnu prostoriju, u kojoj će biti masaža, odnosno oporavak formu. Ova prostorija tu. I toliko o prizemlju, jedna prostorija se ne vidi odavde, to je tehnička prostorija, ona je toliko interesantna za tenisere. Koliko ima kvadrata ovaj prizemlje? Svaka etaža ima 200 kvadrata. Dobro, dobro. Kako smo počeli, znači ovo je bio prizemlje, sad idemo na prvi sprat, koji je u stvari jedan veliki, da kažem, kao tribine, kafić tribina, iz koje ćemo se zeleno. Jedan i drugi teren. Znači ovo se sve nalazi između dva terena. Ovo je kafe restoran koji će imati u svom sklopu kuhinju i naravno imaće toalete, a uglavnom sve se sastoji iz velikog kafića koji ima pogled na dva terena. Ovde će sigurno biti još sadržaj, dobro, sad je prazno i tako. Znači kafić... Ovde je tek urađena keramika. Da nismo baš za prezentaciju, ali pa dobro, ovo evo neko rano upoznavanje. Zato što ovaj, naši roditelji i djeca dolaze i nek znaju šta ih očekuje. Dakle, to je toliko o prizemlju, idemo dalje. U ovom ovde delu, zadnjeg dela kafića, imamo jednu malu kuhinju. Naravno, bit će club sandwich i bit će još nekih, da kažem, lako pripremajućih, a kaloričnih za tenisere obroka. Ovo su ovde mokri čvorovi, toaleti, evo što je određena zidna keramika, znači još je sanitarna galanterija ni urađena. Evo, sada ćemo otići na još dve etaže, koje su naravno još dve, u većoj fazi izgrađenosti, znači, odnosno u nižoj fazi izgrađenosti. Da. To znači, idemo na drugi sprat, gde imamo šest soba. Ceo objekat je urađeno pod napajanje, ono ste radi u ponedeljak počeli, ali možemo da pokažem evo interesantni sobu sa pokusom na terenu. Pošto se ovde sve je sveže urađeno, naravno malo su zamagljeni prozori, jer sve još uvijek isparava, ali da neće biti pogled na terene. U principu, ne moramo dalje, ovo je istih ovakvih, ima još pet soba. Da, dobro, dobro. Na kraju hodnika je jedna prostorija za... Znači i ovo ima 200 kvadrata, tako? Tako je. Tako je. Evo još jedne sobe koja ima pogled na prirodu. Evo ga hipodrom. Na naš komšiluk, a u našem komšiluku su konjići. Znači, konjići klub. Aha, oni tu, da, ono, prave krugove i tako to. Super, super. Evo sad idemo na etažu 3, znači 4 sprat, gde imamo 4 apartmana. Svaki apartman je, da kažem, iz dve sobe, nema boravka i spavaće sobe i svaki ima terasu. Pa, evo, možemo da uđemo u ovaj desni apartman.
Znači, ovdje će biti soba, a potopatila, ovo je veliki dnevni boravak koji ima sklopu i terasu i jednu kuhinicu. Tako da svaki apartman je u principu za četvoro moguće da se smeste, a mogu i dvoje naravno. Ta terasa koja je stvarno lep pogled, hoći ćemo da pogledamo. Volimo, gdje su lepo pogled? S tim što nisu vrata baš neka brzo otvarajuća, pa ti možeš i da pogledaš. E, dobro. Evo, izašli smo na terasu veliku, znači ravan krov, tako je zamišljen objekat, ima jedan lep pogled na okolinu. Ovo je fantastično, ovo je stvarno neviđeno, evo da vidimo. Vidi se i veliki hipodroma. Evo ih tereni dole. Da. Tako da moram i da slikam, da. Tiču u perspektivu. Da. Neke metre, moćemo da ih snijamo. Da. Na velike visine. Super. Znači, ovo je ceo taj objekat. Da. Znači, Vlado, ovdje će biti, ima trenutno dva terena pokrivena i još tri koje nisu pokrivena. Tako je. To zadovoljava kriterijume za koji nivo turnira u Srbiji? Pa, fali jedan teren koji će se na proleće raditi, to je taj šesti teren koji će biti ujedno i show court, imaće male tribine i to sasvim zadovoljava sve kriterijume u Srbiji. Znači, klubovi koji imaju 4+2 terena, da mogu i uz neke loše vremenske uslove da nastave turnir i po kiši i po vetru. Znači bit će i šest terene po meni. Moći će tu i da jedu i da ono sendviče i sve. Da. Naravno, pa mislim bit će restoran, kafe, restoran, tako da u svakom slučaju. I eventualno za smeštaj. Znači tri apartmana ukupno će biti. Ne, bit će šest soba i četiri apartmana. U jednom apartmanu smo bili, takva četiri ima. I dole smo bili u dve sobe, takvih šest soba ima. Znači 10 smeštenih jedinica. I za kad je plan da se završi sve? Pa, jako teško pitanje, da, to je, ali želje su, vrlo skupo, želje, sigurno, ajde da kažemo plan, i želje su da do juna meseca bude gotovo barem tri etaže useljive, jer imamo neku najavu grupe sportista za juni mesec, a ja bih volao da do tada bude i sve gotovo. Da, to je srećno, želje. Srećno i da ostvarite to što ste na umir. Hvala.